u onim specijalnim modelima sa transporterima stoji kod Bogoslovije, legitimišu, znači nema nigde nikog na ulici, nema nula kriminala, nula svega, znači okej, nula je života, da budemo pošteni, ali ta akcija bi bila dobra, po mom mišljenju, da je urađena profesionalno. Mislim da su tu falile neke stvari. A što su falile? I što je to danas, na primjer, tabu tema? Danas se svi nekako boje pitanje sablje i izbjegavaju da rade tu temu. Evo je učenicu, pa ću, pa kolege uložene. To je pitanje za nosioce vlasti tamo i funkcija. Šta su oni radili, na koji način su radili. Vi imate tvrdnje da je ta kao sablja spremana mnogo ranije, nego je samo ubrzana zbog toga što se desilo zlo, ubijen premijer, a da je ona pripremana ranije i da je trebala da bude drugačije izvedena, a onda kad se desilo najgora stvar koja je mogla se desiti, onda su... Bila Ramonda, predstavljajući je Srbiju ove godine na Eurosongu. Čestitamo Teodori. Ja moram da kažem, pre nego što vam poželim dobro jutro sa temama kojima ćemo se baviti, da su moje prognoze i analize vezano za pesmu Eurovizije bile apsolutno tačne. Juče, ako se sećate, ja sam rekla da će se koplja lomiti između Breskvice, Teodore i Konstrakte i njih tri su baš tako zauzele mesto. Ja sam javno podržala Breskvicu. Ali sam znala da će da pobedi Ramonda, zato što Ramonda ima jednu univerzalnu poruku u celom svetu i fenomenalna je pesma. Koja god devojka da je otišla, ne bi bilo greške. Čestitam i Breskvici, koja je inače pobednica publike. Ona je dobila najviše glasova publike i nekako ja uvijek imam senzibilitet na svim takmičenjima na kojima sam učestvovala i na pravnom fakultetu kada je besedništvo u pitanju. Nikad nisam dobila nagradu žirija. Breskvica, ako ti je za utehu, dobijala sam nagrade publike. Tako da svaka ti čast, to je jedna posebna nagrada i to je onako nagrada svih građana Srbije koji su tebe podržali. Javno se obraćam Breskvici. Dakle, sinoć, borila si se i svaka ti čast. Breskvica je prva po publici, Teodora sa pesmom Ramonda je prva od strane žirije i ona će zvanično predstavljati Srbiju na Eurosongu. Čestitam Teodori i fenomenalna je pesma. Nekako uspela je sa Ramondom da ima taj jedan istorijski moment i jedan širi kontekst i da joj pesma bude pravo umetničko delo i mislim da će i na Euroviziji postići visok plasman. Eto, ajde, da je onako malo projektujem kao što sam i prošao puta i naravno Konstrakta je bila treća. Kao što sam rekla, tako i bilo. Tako da ne sumnjajte u moju analizu, bar kada je show biznis u pitanju, doktor sam za show biznis. A sada da vam poželim dobro jutro sa informativnim temama. Evo čime ćemo se baviti do 13 časova ovoga jutra. Štampu ćemo prelistavati sa Brankom Radunom, profesorom Slavkom Ivkovićem i predsjednicom Udruženja penzionera Srbije, Nenom Šantić. Oni će biti moji gosti u pres pretresu. A pre nego što se budemo bavili dosijeom Sablja danas od 8 sati, najnovija vest i tragedija koja se desila u Novom Sadu potresla je sve građane Srbije. Dvoje dece je mrtvo, a roditelji su izvršili samoubistvo. Kada sam čula ovu vest, ja sam odmah rekla ovo mora da je sekta. Šta je u pitanju? Saznaćemo danas u jutarnjem programu. Naime, LS i njegova supruga MS sinoć su ubili skokom sa solitera u ulici Bulevara Cara Lazara 7 u Novom Sadu. Izvršili su samoubistvo. Prethodno su, kako se sumnja, ubili dvoje dece starih godinu i tri godine u njihovoj kući u Petrovaradinu. Prema rečima komšija, jako retko su izlazili napolje i veoma retko su viđani sa svojim decom. S polja, gledano, nisu bili problematični. Jedna komšinica tvrdi da je majka Slovakinja, ali su živeli povučenim životima i nisu primali goste. Jedino što su njima znali jeste da imaju bebu. E sada, da li je u pitanju ubistvo zbog sekte ili zbog dugova, šta se zapravo dešavalo u porodici, zašto nisu primali druge ljude? E o tome ćemo danas pričati vrlo detaljno u najgledanijem jutru. Od 8 sati
sati bavit ćemo se dosijeom Sablja, sve tajne akcije koja je promenila Srbiju. Postoji li život posle smrti, sloboda posle hapšenja? Pitali su se oni koji su uhapšeni u najmasovnijoj policijskoj akciji u Srbiji posle ubistva premijera Zorana Đinđića. I dok oni prvi nikada nisu dobili odgovor, ovi drugi su se ubrzo našli na slobodi. Danas ćemo ugostiti ljude koji su uhapšeni tokom operacije Sablja. Sve o toj akciji, onome što se godinama ćutalo, čućete danas od 8 sati sa našim gostima. Ono što smo počeli prethodnog vikenda i što je negde onako protreslo mnoge u Srbiji, nastavljamo i ovog vikenda. I da, nastavljamo. A od 9 sati gost najgledanijeg jutra Srbije i regiona biće Dušan Bajatović. Ekskluzivno Dušan Bajatović o Putinovoj odluci da ukine naftu Evropi. Ruska vlada objavila je da zabranjuje izvoz benzina na 6 meseci, što je odluka doneta da se stabilizuju cijene na benzinskim pumpama na domaćem tržištu. Zabrana se ne odnosi na isporuku u okviru međunarodnih međuvladinih sporazuma, uključujući sa zemljama članicama Evroazijske ekonomske zajednice, dakle Belorusije, Kazahstana, Kirgistana i Jermenije. Šta to znači za Evropu? Kako komentariše potez Makrona da će poslati vojsku u Ukrajinu ako to zatreba? Da li će Francuska trpeti sankcije zbog Makronove neumesne izjave za koju ga je Putin upozorio još davne 2008. godine, da mu to ne padne na pamet? Šta znači izjava Putina da strateške nuklearne snage su u stanju pripravnosti? Kako komentariše rezoluciju Evropskog parlamenta da Putin snosi odgovornost za smrt Navalnog? Kako je protekla poseta gasnoj stanici Trupale sa delegacijom Evropske unije? O tome ćemo danas pričati ekskluzivno sa Dušanom Bajatovićem. Dugo nije bio gost najgledanijeg jutra, ali će danas biti, pa ćemo pričati o svemu. Ali kad već pričamo o Makronu, Putin je njega upozorio. Ali evo i kada. Još ajmo da se vratimo malo u 2007. godinu. Valja se podsjetiti nekih Putinovih govora od tada koji su blago rečeno i najbliže zapravo rečeno bili proročki. Vladimir Putin je 10. marta 2007. držao govor na bezbednosnoj konferenciji u Minhenu. Slična je retorika, samo je to bio mnogo zbiljniji govor, jer je tada to bio praktično ulazak Putina u visoko društvo. Pre toga on je sebe još uvek tražio. Tada zvanično možemo da kažemo da Vladimir Putin je postao veliki državnik Ruske federacije. Istakao je da su veče pre Putinovog obraćanja isplivali podaci o crvenim linijama Rusije, koje je po njegovim rečima skoro sigurno izbacila ruska služba. To jest o tome u kojim slučajevima bi Rusija zapravo mogla da upotrebi nuklearno oružje ako do toga dođe. To je komentarisao jedan analitičar. E sada, Putin je i tada izneo koje su crvene linije kada je Rusija u pitanju. On je još tada poslao i samo Makronu upozorenje sa naznakom da je poslanja crvena linija da neko sa zapada napadne Rusiju ili da na bilo koji način ruske granice budu ugrožene. Da li je NATO prekršio dogovor sa Rusijom da se ne šire na istok, pa je zbog toga došlo do sukoba u Ukrajini? Da li je zato počeo rat, odnosno kako to kažu, vojna intervencija u Ukrajini? Da li je zapravo krajnji cilj zapada rat sa Kinom? O svemu tome ćemo danas pričati ujutru. Ćemo se baviti detaljnom analizom takmičenja za Eurosong, šta se dešavalo iza kulisa. Srbiju predstavlja Teodora. Dakle, može, pusti, Ramondu pusti. Internacionalna pesma sa jednim internacionalnim značenjem. Ramonda predstavljaće Srbiju na Eurosongu. Čestitam još jedan put pobednici. Čestitam i Breskvici koja je pobednica od strane publike. Ove godine je Beovizija zaista imala fenomenalne takmičare i ja čestitam i organizatorima. Ja sam neko ko nema sujetu u tom pogledu, jer volim kada se napravi nešto dobro. Fantastične pesme su bile u takmičenju i Konstrakta je bila odlična. I ove mali Đorđi
Iako se nije visoko plasirao, fenomenalna mu je pesma i Đorđi pesma će ti biti hit, kad ti ja kažem. O tome ćemo pričati vrlo detaljno danas, ali bavit ćemo se i pitanjem satanizma na Euroviziji. Dakle, šta čeka našu Vilu Ramondu na Euroviziji? O tome ćemo danas da pričamo. Vi ćemo se Teodorom baviti i u nastavku. Zašto? Zato što satanizam vlada vrlo kada su u pitanju ti svetski izvođači. Svima nam je dobro poznat spot za pesmu XO koji izvodi Beyoncé. Iako je pesma na prvo slušanje jako vesela, ljubavna i tinejdžerska, u njoj se Sotonin lik prikazuje čak tri puta. Uz njegov lik pojavljuju se i druge poruke koje subliminarno utiču na podsvest, a time i na delovanje i ponašanje mladih ljudi i dece, a koji su zaluđeni zapravo ovom pop zvezdom koja je slavu, za svoju slavu prodala dušu đavolu. Ko od domaćih izvođača šalje skrivene poruke? Koliko sekte imaju udela u svemu ovome i kako prepoznati ovakve numere? Da li znate šta je to pevanje unazad? I koliko je ono opasno, o tome ćemo danas da pričamo u najgledanijem jutru. Hoćemo na dnevnik da vidimo kakvo je stanje stvari kada je vreme. U pitanju, zaboravila sam sat. To mi se retko događa. Kažu da najuspešniji ljudi ne nose satove. Sad ja ne znam da li je to tačno, ja sam ga danas zaboravila. Ne mogu da živim bez sata. Sad se osjećam kao da nemam levu ruku. 6:05, idemo na vesti i da radimo. Imamo puno posla danas i ja se radujem uvek kada imaš da se...